Dragi moji, dobro mi došli na kanal Ana Secret i na kanal Ana Rituala. Nešto lepo dolazi. Od ovog trenutka sada prva, druga ili treća grupa, izaberite vašu grupicu. Dva špila karata su tu da vam ispričaju priču šta to lepo dolazi i gde je tu neka promjena, iznenađenja, vest, poruka, šta god. Pratite me Ana Secret, Ana Rituala, dobro mi došli na oba kanala, subscribeujte se jer je sadržaj besplatan, zvono sa desne strane, na oba kanala i naravno na Kofiju. Dođite i podržite me na Kofiju Ana Secret. Takođe, dobrodošli svi moji članovi i veliko hvala što me podržavate. Ana Secret, Ana Ritual Coffee. Već znate da vam to uvek kažem i zahvalim jer to mi je važno. Dragi moji, razmislite što to lepo dolazi, što to lepo ulazi u naš život i šta će nas to nekako definisati, odrediti, definisati naše ciljeve, srediti neke naše misli. Ajmo sada odmah sa prvom grupom da ne gubim vreme. Prva karta, dugo nisam otvorila ove karte, moram da priznam. Prva karta koja može da ukazuje na neko spanje, na sporazum i na dogovor i karta koja generalno govori o komunikaciji. Karta koja govori o uspostavljanju komunikacije na ovaj ili na onaj način. Odmah ću otvoriti i ove karte koje slede, da vidimo šta mi one donose i na šta mi ukazuju. Ova karta može da ukazuje na odnose koji se polako smiruju, a vezano je možda za neku problematiku ili za neki problem koji je aktiviran ko zna od kada. Ozbiljna karta jer govori o vezivanju, povezivanju i uspostavljanju komunikacije. I karta koja može da ukazuje na nešto što je negativno, što je loše, što je minus, da polako negde napušta naš život i da ustupa mesto nečemu dobrom i pozitivno. Mislim da nam ulaze u život neke nove osobe sa novim energijama ili su to u stvari stare osobe koje su promenjene, transformisane, koje su prošle neku svoj vid tranzicije i kao takve nove, naravno da su nam bliski i naravno da sa njima imamo mnogo toga da pričamo i da uspostavimo možda iznova neku priču, iznova nastavimo neku priču, nešto što smo započeli, ko zna od kada možemo da nastavimo sada. Ovo jeste karta takođe osobe koja vas čeka. Neko vas čeka da razmeni možda po koju reč ili čeka vas da se vratite, da se priberete, saberete i da vidite da stvari nisu onakve kao što izgledaju. To priberete, saberete, ne mislim ništa negativno, nego možda da raščistite neke odnose, kao da vas je neko, dragi moji, čekao da u datom trenutku reagujete, raščistite neke odnose i vreme da uđete u nešto potpuno novo. Ova osoba mi deluje kao neko ko vam nešto nudi, ko vas negde čeka na nekom možda mestu i posmatra tajno i čeka na vašu odluku. Šta nam lepo ulazi? Ulaze nam prilike, ulaze nam ponude, ulaze nam opcije, mogućnosti koje mi nismo videli. To nije samo osoba. To je možda niz događaja koji će doprineti raščišćavanju neke energije. Ova karta govori takođe da nam predstoji jedno veliko čišćenje energetsko, da vam predstoji odvajanje žita od kukolja ili kako već se kaže, odvajanje nečega što je negativno od pozitivnog. Jednostavno kao da se negde vide polariteti, odnosno podele. Ovo jeste karta koja može da ukazuje na neku podelu. Kao da je vreme da raspravite neki odnos i da uspostavite neku komunikaciju, neku priču i uđete u neki novi odnos. To, dragi moji, nije nikakva negativnost, ni ništa negativno, naprotiv, to treba da vam daje snage da izdržite, da iznesete, da podržite neku priču, da uspete u nekom poduhvatu. Ova karta generalno je karta koja govori o možda promeni i načinu stila života, karta koja ukazuje da ćete možda imati protivnike u tome, da ćete imati možda sukob mišljenja, da ćete imati možda i neku raspravu i zaustavljanje, ali to je sve nešto što je
prethodi lepim događajima i prethodi nekoj stabilnosti. Ne zaboravite, drvo je stabilnost. Drvo u ovom kontekstu znači jedan novi početak i ukazuje možda na neke skrivene motive i skrivene situacije koje su koliko juče bile skrivene od vas, a odjednom se sada mogu otkriti. Inače, ova karta ovde može da ukazuje na promenu stila i načina komunikacije sa nekim osobama. Mnogo toga lepog ulazi, ali to lepo podrazumeva da se neke stvari i prioriteti razdvoje. Da se prioriteti razdvoje, da li posao, porodica, ljubav, kao da je vreme da vi napravite neko spremanje, da prihvatite neku ponudu, prihvatite neki savez, prihvatite neki predlog, prihvatite neki rast, prihvatite možda neku osobu, a to vama donosi negde da saznate pravu istinu. Šta može da bude lepo u životu? Istina. Istina može da bude lepa, istina može da bude i malo bolna, ali kada imate istinu serviranu i imate istinu nekako razotkrivenu i ono što je pravo, ono što može da bude temelj nekog odnosa, pa nije li to jedan uslov izgradnje neke nove budućnosti? Ne bi ova duga postojala tu. I ova karta takođe govori o kontaktima sa osobama koje ste možda zaboravili ili koje su možda negde i zaboravile vas, a eto prilike i eto mogućnosti i eto opcije da vi nastavite komunikaciju sa njima. Inače, ova karta govori o nekom obnavljanju, isceljenju. Ova karta govori o opcijama, o zaštiti, o protekciji. Šta lepo dolazi u vaš život? Dolazi u pravom trenutku, u pravom momentu. Možda neka komunikacija koja se obnavlja i možda neka komunikacija koja ide u potpuno novom smeru. Možda lečite iz neki odnos, možda isceljujete sebe, možda isceljujete kompletno jednu možda i tešku i komplikovanu situaciju koju ko zna kada je započela. Ne zaboravite, mostovi u suštini govore o spajanju, o premošćavanju, o tranziciji, o prevazilaženju svega što je bilo teško, možda i nekih razlika. Ovi mostovi, u stvari, ova situacija, ovaj most, da izbegnemo ovu osobu ovdje što je negdje kao centralna tema, ne mora da bude ovo osoba. Ovo može da bude prevazilaženje nekih teških trenutaka i momenata uz pomoć osoba koje vas istinski vole, koje su vas voleli, koje su vam davali snagu, koje su vas gurali u nekom dobrom putu, koji su ljubav nudili, koji su vam bili podrška, niste ih videli, niste ih primetili, niste možda mogli da ih primetite od ovih bučnih, alavih, gramzivih, koji se negde busaju, uprse i govore da vas vole, a kada dođe do dokaza, kada dođe do realizacije događaja, nema ih, nestanu. I upravo ova osoba koja je na sredini ovog puta izlazi kao ljubav, kao opcija, kao mogućnost, kao rešenje, kao ponuda i neće ona biti napadna. Znate, lepe stvari dolaze u život kada otpustimo energiju, kad se opustimo, kada tu ljubav ne forsiramo i ne mislimo možda toliko o njoj, jednostavno se mnoge stvari dese spontano. Jer vidite, i ova osoba je u stvari osoba koja je spontana, koja čeka opušteno, bez pritiska, bez tenzije, jer ispod je karta drveta, ispod je karta sigurnosti. Ova osoba je sigurna da ćete vi nju videti, da ćete vi nju naći, da ćete vi nju prepoznati, da ćete vi osetiti, da ćete vi predostati, da je možda ona put i smernica da saznate neku istinu, da razotkrijete neku situaciju, da steknete sigurnost, ljubav, podršku, saradnju. Drvo je i kontakt iz prošlosti. Drvo je često i zaštita i da, šta lepo dolazi. Pa nije li lepo kada imate zaštitu osobe koja vas voli, koja vas razume i može to čak da bude u početku i prijateljski odnos. Može ovo da bude i odnos da se vi sa ovom osobom u nekim stvarima ne slažete i da se da imaju žestokih rasprava.
Ali u toj žestini ne postoji mržnja, postoji ljubav, postoji prihvatanje, postoji razumevanje, postoji, sad biram reči, reciprocitet, postoji poštovanje. To je ono što lepo ulazi u vaš život. Vreme je da se da se svede neke situacije, da svako dobije ime i naziv i svoju kuticu boks gde će da ide. To je poenta priče. Jer ovaj most predstavlja u stvari ruku koja je pružena. I vi možete prihvatiti, a možete je odbiti. Ali samo je tu pitanje u stvari vremena. Jer, vidite, drvo je sigurnost i stabilnost. I šta god da vi uradite, vidite i ovaj most iza, i ako ste možda nešto pogrešili, postoji drugi most, možda druga prečica. Osoba koja vas strpljivo čeka da ispravite grešku, da pronađete grešku. A to može samo, kad bolje razmislim, neko ko je stabilan, neko ko ne šeta sa emocijama, nije nesiguran, nije neko ko se koleba, nije neko koji je jednostavno nestabilna ličnost. I ova karta ovde govori o raščišćavanju, o sukobu i konfliktu mišljenja, ali iz toga izlazi nešto dobro, produktivno. Ova karta također, dragi moji, ukazuje da ćete rešavati sudbinu vaše dece, vaših bliskih, ili da se tu neka priča vrti, vi koji imate decu, vi koji imate bliske. I da ih negde zatvarate neko poglavlje i rešavate neku njihovu priču na duge staze. Da ne kažem da rešavate neku njihovu budućnost, ali možda je ovo početak nekih dešavanja. Poenta priče je da lepe stvari nam dolaze u život i vreme da gradimo nešto što je sigurno, stabilno i nešto što nam daje potvrdu da smo na pravom putu. Eto, i nešto što vas podržava za početak. Ajmo da vidimo. Grupica broj 2. Da vidimo šta to lepo dolazi. Da vidimo šta nas to lepo snalazi. Da vidimo mi karte koje se pojavljuju. I da, ovo jeste karta velikog pokreta, move. Rode uvek kažu i najavljuju i proleće ili promenu neke sezone. Rode uvek najavljuju dolazak novih na svet, trudnoću, rešavanje pitanja porodice, doma, širenje porodice, pravljenje gnezda. Mislim, očigledno je gnezdo, ali u našem kontekstu pravljenje prilika da ostvarimo neke želje, da osnovimo porodicu ili da napravimo dom. Ovde su krupne dešavanja u pitanju. To lepo što treba da se desi je u stvari jedan početak velike tranzicije i promene na koji možda još nismo spremni. Za početak nismo spremni. A zašto to kažem? Rode mogu da ukazuju malo i na nesigurnost i nestabilnost i malo na neka turbulentna vremena i na potrebu za podrškom, potrebu za zaštitom. Da, nešto lepo dolazi, a to lepo što dolazi je potrebno da se dokaže da je vredno. Potrebno je da prikaže svoj potencijal, svoju snagu. Rode često ukazuju i na poslovnu preorijentaciju, na učenje, na edukaciju, na rad na sebi. Rode ukazuju na nemogućnost planiranja, ali to naravno da nije ništa negativno. Naprotiv, mislim da je pozitivno, da pozitivnije ne može biti. Jer rode ukazuju na neminovnost promene koju moramo, ili neminovnost koju moramo napraviti, neminovnost pred kojom ne možemo da ustuknemo. Karta psa je karta kućnog ljubimca, ali i karta vernosti. Šta vam je simbol kada vidimo ovog kućnog ljubimca koji je na slici? Lojalnost, rezervisanost, opreznost. I da,
U tim promjenama morate biti odani, lojalni. Morate dobro raščlaniti ko je vama prijatelj, a ko ne. Jer ove rode mogu da ukazuju na brze promjene u kojima neko želi da nas na ovaj ili onaj način uhvati i da nas možda malo dezorijentiše, da nam unose nemira, da nam unese neke nervoze, možda to radi namjerno, možda to radi slučajno. Poenta priče je da vreme je da u ovako kratko vreme, u vreme neke tranzicije, u vreme neke promjene, možda je to vreme gde dolazi u stvari do nekog do promjene sezone. Eto, rode su simbol proleća, ali rode uvek ukazuju da dolazi neko novo vreme i da se na to novo vreme privikavamo i da će nam biti potrebni novi saveznici. Što je to lepo? Novi prijatelji, novi planovi, saznanje da nas neko čeka. Ova karta je karta. Iza nekih promjena, iza nekih važnih dešavanja stoje osobe koje su uvek uz nas, koje nas podržavaju. I ova karta kompasa ukazuju da one neće zalutati, da one nemaju problem sa odanošću, sa lojalnošću. Njih nije tek tako lako promeniti, uticati na njih, menjati njihovu volju, kao da su na džojstiku, kao da su... Nije lako upravljati, mislim, nije lako izmanipulisati. Vidite, ovdje se radi da možda vi lepotu i nečiju dobrotu najzad saznajete kroz neki test koji ta osoba prolazi i koji nije dat kroz vas. Možda je dat kroz vas, ali niste vi lično pisali taj neki test, nego je pisao univerzum. Vidite kompas. Ova karta govori o snalaženju, ova karta govori o izboru, ova karta govori o rešenju i karta govori o smjeravanju. Lepo što ulazi su prilike, mogućnosti i opcije, možda kroz prijatelje, kroz bliske, kroz manje prijatelje. Ili ljude koji vas možda i ne doživljavaju kao prijatelje, ali vas vide kao ne suparnik, nego vidi vas kao osobu koja napreduje, koja obećava, od koje može da nauči mnogo toga. Jer ovaj kompas uvek govori u kom pravcu treba da se krećemo. Kompas nam neće dati tačno mesto, tačno vreme i ne znam koliko preciznu destinaciju, ali kompas govori o pravcu. Pravac je ljubav, podrška, lojalnost, sigurnost, razumevanje. Da, možda u ovoj tranziciji u kojoj ćemo biti, eto to će biti lepo, što dolazi u ovoj tranziciji, u ovoj promjeni, u ovoj brzini, žurbi. Potreban je prijatelj, potreban je savjetnik, saveznik, potreban je neko ko možda zna i više i bolje, koji je iskusniji od nas, koji će nas uputiti u neke tajne, koji će nam dati vetar u leđa. Nije li to lepo što dolazi u život? I koji će nas na nekoj raskrsnici, nekoj nedomici i negde gde ste nesigurni, gde ste negde na nesigurnim nogama, gde će vas uputiti da možda izbegnete jedna vrata, uđete na neka druga vrata. Izbegnete jednu mogućnost i prihvatite neku drugu mogućnost. Ova karta je karta raskrsnice. Baš u teškim momentima, teškim trenucima postoje osobe koje će se definisati i negde kristalizovati svoju ulogu u našem životu. Baš u teškim momentima otpora, nemanja, nesigurnosti, nedovoljno nečega, da li je to posao, da li je to status, da li je to novac, da li je to vera, što god, da li je to u pitanju neki problem. Baš u takvim situacijama se kristališu oni pravi koji stoje bezrezervno. Ova je karta bezrezervno stajati iz vas i razumeti vas. Nije li to lepo kada znate da dolazi u susret osoba na koju se vi možete osloniti? Možda je to osoba sa kojom i nemate toliko neke sličnosti. To je osoba gde se želje i planovi ove osobe ne podudaraju sa vašima. Ali ovoj osobi ne možete zameriti
Ne možete i zameriti njenoj karakternoj osobini, a to je lojalnost. To je najvrednija, među najvrednijim osobinama. Mislim da je najvrednija osobina koju neko može da ima. Lojalnost, karakter, ne podložnost uticaju, ne manipulacija, ne doslednost. Da, doslednost. Ovo je prijatelj na koga možete računati. Nije li to tako retko sada? I ova karta ovdje ukazuje i na to lepo što vam dolazi. To vam možda omogućavaju prijatelji kojima ste se dokazali ili partner kome ste se dokazali. Preko prijatelja, preko lojalnosti, sigurnosti, stabilnosti i dokazanih vrednosti vi ulazite u neki novi period. Izbegavate neke mračne hodnike, kuluare, mračna mesta. Izbijate na površinu. Dobijate pravac u kome treba da budete, na putu na kome treba da budete. Nije li to lepo? I naravno, ova karta govori o vremenu. Sve u svoje vreme. Sve u svoje vreme. I ovako kako je krenulo, neodlučnost, nesigurno, rode često predstavljaju i nesigurnost i nestabilnost i nagoveštaj novog, ali i nagoveštaj i intenzije i straha i zavisnosti možda od drugih osoba. Lepo je biti zavisan od osobe koja je lojalna, na koje se možete osloniti. A usud je biti okružen osobama koje su nekarakterne, beskarakterne i koje bi vas ostavile na sred nekog problema. Mislim da ćete vi biti spašeni toga. Mislim da vi nećete imati tu situaciju da se vama prilepe, moram tako da kažem, osobe koje su nelojalne, nesigurne, nestabilne, osobe koje namerno, na kraju krajeva namerno vas opstruišu, ljubomorne, zavidne, pakosne. Sve to nije ova kuca ovde, na vašu sreću. I ovo je karta da je jedino to uslov za progres. Kada ste okruženi pravim ljudima, jedan a vredan ili ne mora da ih bude mnogo, grupica, vi sve možete da uradite. Vi možete da promenite destinaciju, vi možete da stignete na vreme, vi možete da uradite stvari na vreme, jer ovo je karta vremena. Imate tačno, dragi moji, određeno vreme za koje treba da uradite neke situacije i dovedete ih u red, a tome ćete imati podršku i razumevanje ljudi koje vas vole. To su prijatelji, to su saradnici, to ne moraju čak ni da budu bliske osobe. To mogu da budu osobe koje imaju empatiju, imaju ljubavi, imaju razumevanja i koje ne trče u prve redove da se busaju, a kada krene neki problem pobegnu. Ne, takvi vam ne trebaju, takvima je vreme da im pokažete ovde kompas i da idu što dalje od vas. I na kraju krajeva ovo je test vremena. Možda 2 nedelje, 2 meseca napred nazad će biti odlučujuće za to lepo što treba da se desi. Pripremite se za odskok, za promenu i slušajte glas, slušajte informaciju, slušajte unutrašnji glas, znaćete ko je za vas, a ko je protiv. Eto, to su lepe stvari koje će vam se dešavati vama, dragi moji, iz druge grupice. Idem odmah u 3. grupu. Pratite me, Ana Secret, Ana Ritual. I zakažite vaše konsultacije, vaše pitanja, horoskope, ne znam, što god. Da vidimo što se pojavljuje. Da vidimo, da, ova karta govori o nekim tajnama. Ova karta govori o nekim saznanjima i karta koja govori o nekom malom odlaganju. Eto, odlaganju nekih lepih dešavanja, ali odlaganju u smislu razrešavanja situacije. Kao da ćete dobiti informaciju da nešto proverite, da neku informaciju proverite, da sačekate neki dolazak i da to lepo što ulazi u vaš život možda ulazi tajno, skriveno, prikriveno. Možda ulazi kroz neka mala vrata, ali dolazi do vas i nalazi put do vas. Ova karta govori da ćete možda biti sprečeni da uradite neku lošu situaciju, da uradite nešto negativno i loše na vreme. Sprečeni.
Ovo jeste karta koja govori o mudrosti, veštini, komunikaciji. Karta koja govori da učenje, edukacija, sporazumi, dogovori, pregovori, nove osobe, ali nove osobe koje se ne eksponiraju, koje ne ubrzavaju i ne forsiraju nikakvu komunikaciju. Jednostavno puštaju da vreme rade za njih. Inače, to lepo što dolazi. To lepo moram da povežem i s ovom kartom meseca. Mesec je emocija, iluzija, ljubav, osjećanja. Mesec je kolebanje i nesigurnost i strah. Kao da to lepo što dolazi u vaš život prethodi nekom kolebanju i nekoj nesigurnosti, neizvesnosti koju ćete osjetiti u odnosu i komunikaciji sa drugim osobama. Kao da je potrebno da dobijete dokaze, informacije, dobijete podršku, dobijete rešenje, dobijete da stane neko uz vas. Ova karta govori također o vestima koje su na putu i koje trebaju da vam otkriju neku priču. Ova karta govori o nekoj vašoj sumnji. Da, kao da čekate da vam neka važna osoba, bitna, može biti majka, može biti prijatelj, može da bude bilo ko. Jednostavno ima nagon da vas zaštiti. Kao da čekate vesti, informaciju od takve osobe. I ova karta ovdje ukazuje o strpljenju i ukazuje da to lepo što je vama namenjeno podrazumeva neko čekanje. Podrazumeva period gdje morate biti racionalni, razumni, gdje morate biti možda izloženi nekom pritisku da donesete odluku, ali da vi ostanete nepokolebljivi. Da kažete ne, dok ne dobijem dokaz, dok ne dobijem informaciju, dok ne dobijem vest. Jer vidite, ova sova čeka, a druga sova odlazi. Kao da ova sova koja čeka povratnu informaciju, povratnu vest i ne želi da brza. I ovo je stanje noći, ovo je stanje noći, ovo je stanje dana. Možda krucijalne odluke i podršku dobijate u toku dana. Možda dobijete u toku rešenje vaše situacije dobijete u toku dana, a da se rešava situacija i noć. Možda jak predosjećaj, jak osjećaj koji ćete imati bit će krucijalan za sve odluke koje budete donosili u periodu koji je ispred vas. Ova karta govori o učenju, o radoznalosti. Nadovezala bi se na kartu meseca. Da, kolebanje i nesigurnost pred događajima koji slede mogu da budu trenuci koji vas mogu usporavati. Ali mislim da kod vas nije pointa da nešto bude brzo. Da se brzo desi. Možda lepe vesti dolaze kroz rešenje pitanja doma, papira, dokumenta, rešavanja vrlo krucijalnih stvari u vašoj budućnosti i koje se mogu ticati dece, voljenih, bliskih, braće, sestara. Jer vidite, ova karta lutanja ukazuje na haos i haotičnu situaciju koju možete vidjeti oko vas. Ali to na vas ne bi trebalo da utiče. Lepe stvari dolaze kroz komunikaciju sa različitim osobama. Možda iz neke daljine, možda iz nekog možda kroz osobe sa kojima niste toliko bliski. Ali osjetite povezanost. Kad bi se sad negdje nadovezala na ove ribe, ribe su telepatija, ribe su daljina, ribe su, ribe ne pričaju, one osjećaju. One telepatski komuniciraju. Sad mi pade na pamet, eto, podsvest, da. Naročito kada je ovdje uključena karta meseca. Kao da to lepo što dolazi u vaš život podrazumeva neko čekanje i neko raščišćavanje. I u tom čekanju vi kao da bivate stvari informisani nekim stvarima za koje niste pitali. Dobijete neke dokaze, dobijete informacije, dobijete saznanje, dobijete reči, dobijete uputstva. Jer na kraju krajeva ova karta ovdje vam ukazuje na trošenje energije. Svi oko vas nešto žele da ubrzaju, da isforsiraju, da zahtevaju.
A vama je karta deteta, karta novosti, karta novih projekata, novih prilika, novih opcija, novih komunikacija zagarantovana. I u tom novom vodite računa da ne gubite energiju na osobe koje vas ne zaslužuju. Ova karta govori o tračevima, o govaranjima, karta koja govori o negativnim pojavama, karta koja vam govori da čuvajte se osobe koje će te lepe vaše momente zadržavati kroz obstrukciju sa rečima. Ali na kraju krajeva te osobe dozivaju sebi problem, ne dozivaju vama. Vas mogu samo malo da zaustave, da vas blokiraju, da vas malo sapletu u vremenu. Da radite neku situaciju duže, da čekate na neki odgovor duže. Ne mogu da vam blokiraju lep događaj. Ne mogu da vam blokiraju selidbu, preseljenje, novi posao, novi status. Ne mogu da vam blokiraju lepe vesti. Mogu da vam okrnjete lepe vesti, da vam ne predstave onako kako jeste, ali to je rezultat njihove nesigurnosti, jada, čemera, bede. To je oštećenost, jer ja ovde miševe vidim kao oštećene osobe, oštećene u onom emotivnom. To uglavnom možete prepisati oštećenim. Svaka ta negativnost dolazi od oštećenih osoba, ruiniranih osoba. Da, čuvajte se takvih, jer ovo je lavirint. Većina oko vas su takve. A one koji vas razumeju, koji vas podržavaju, na čijoj ste emotivnoj skali, takvi ljudi su vaši prijatelji, takvi ljudi su osobe koje vas podržavaju, takvi ljudi su neko ko će vas zadržati pored sebe, neko ko će vas uputiti, neko ko će vam pokazati pravac, neko ko će vas ohrabriti, neko ko neće ukazati na neki nedostatak. Lepe vesti mogu da dođu kroz decu, kroz bliske, kroz rodbinu. Lepe vesti se odnose u stvari i obuhvataju ne samo vas i vašu životnu priču i sudbinu. Obuhvataju i ljude koji su vama bliski, roditelji, braću, sestru, decu. I to može malo da izazove ljubomoru. To može da izazove malo potresa. Ali, znate, i to je dobro jer ćete znati ko je onaj ko vas ometa, ko je onaj ko vam unosi nemir u komunikaciji, ko vas uznemirava sa lošim vestima, lošim prognozama, lošim projekcijama, ko je slab, ko je podložan uticaju. Čuvajte se, dragi moji, osoba koja uvijek izlače neku paralelu, neku nit u negativnom smislu, ali sa druge strane, takve osobe vas neće moći da opstruišu. Biće pokušaja, biće ljubomore, biće pakosti, biće komentara, neće vas to ni okrznuti, okrznuće njih i vratit će im se kao bumerang. A vi, dragi moji, kao ova sova, mudro čekajte, slonite se na vašu intuiciju i pripremite dobrodošlicu novim osobama u vaš život. I da, promenite stil komunikacije i dislocirajte se od osobe koje vam unose nemir. Nije li to sreća kada imate mogućnost da promenite ljude oko vas i da promenite vaše stanište, da promenite način komunikacije? Bićete u prilici da menjate, a to je, moram da priznam, retkost. Uglavnom, prilike nas menjaju, a vi sada možete da menjate mnogo toga. Dragi moji, ljubim vas i volim, pratite me, Ana Secret Ana Rituala, mi se vidimo.